Kao što i sami znate, vlada Srbije uvela je vanrednu situaciju na teritoriji cele Srbije, tako da se shodno tome ponaša i Zaječarski upravni okrug, odnosno okružni štab za vanredne situacije. Ono što je bitno za naš region i za Zaječarski okrug je da za razliku od ostatka Srbije ovde nema realne opasnosti za ugrožavanje ljudi niti materijalnih dobara. Ono što je najevidentnije je da su vodostaji u okvirima koji ne predstavljaju opasnost. Crni Timok je trenutno na 230 santima, redovna odbrana od poplava 260, dok je Beli Timok na 65 centimetara, redovna odbrana je 150, dakle daleko, daleko ispod nekih pretećih vrednosti. U posljednjih 24 sata palo je svega 6,2 litra vode po metru kvadratnom, međutim, nikad ne treba smetnuti suma da je zemlja zasićena vodom, tako da nema zaustavljanja vodenog taloga kada pada, tako da odmah otiče u rečno korito. Međutim, ponavljam, nema neke opasnosti niti za ljude, niti za materijalno dobro. Trenutno je 22 cm snega na Crnom vrhu, tako da i to nekim normalnim granicama kada u pitanju opasnosti ili naglo otapanje. Okružni štab će zasedati non-stop, pratiti situaciju, korigovati se sa opštinskim gradskim štabovima, pratit će situaciju i shodno Republičkom štabu za vanredne situacije, tako da ćemo u svakom momentu imati pregled stanja i adekvatno i reagovati. Znači, svi ljudski i tehnički potencijali su na raspolaganju i mogu da kažem da spremno očekujemo, ukoliko bude nekih većih padavina, da zaštitimo i ljude i materijalno dobro. Štab za spasavanje na vodi je u pripravnosti, tako da u svakom trenutku može reagovati bilo gde u Srbiji. Za sada poziva nije bilo, ali kažem i situacija u Srbiji je za sada pod kontrolom, vode su u stagnaciji, tako da nema neke potrebe za njihovom intervencijom u unutrašnjosti.